Mogu da prizivam mrtve, mogu da lebdim, mogu da proričem budućnost, mogu i da nateram vaše dete da ne gleda debile na internetu. Sve mogu. O vašim sposobnostima raspitao sam se preko sopstvenih izbora. Dobro je da lažem, ali mogu da pogodim koju ste kartu izvukli. Mala dvojka. Naravno. Eto, ako me dobro platite, imate moje ogromne moći na raspolaganju. Zanimljivo. Ne verujete? Verujem samo sopstvenim očima. Šta je, zjebava upaljač? Neće, Ronson. Dozvolite meni. Neće, ne vredi, idem. Ama drži tu cigaru mirno i čuti, bre. Vucite. I ne okrećite se. Znači, imate tu bioenergiju. Ako nije trik. Šta je sad? Šta je ovo? Magija. Znači, i to umete? I to još mnoge druge stvari, kao na primjer mogu da nestanem.